Pored jedinstva na turniru će učestvovati domaćin ekipa INE Gola ČSM iz Bukurešta i Radnik iz Bijeljine. Staropazovčani su pripreme za novo prvenstvo počeli polovinom prošlog meseca, a sada su svu pažnju usmerili ka odlasku u Tursku. Smatramo da će ovaj turnir da nam mnogo pomogne kao uvertira za naše prvenstvo. Očekujemo da mi pokažemo tamo neku stabilnost i da vidimo, odnosno odmerimo snage sa, da kažemo, inostranim ekipama koje u svojim redovima imaju dosta stranaca i dosta kvalitetnu odbojku igraju. Jedinstvo će u Tursku u najjačem sastavu izostaće jedino Novajlija Miodrag Milutinov, koji još uvijek nije zvanično član kluba. Protivnik jedinstvu će biti ekipa ČSM iz Bukurešta, koja je vodeća u prvenstvu Rumunije. Ima nekoliko izuzetno kvalitetnih igrača, ističe trener Vukilić, ali on veruje u svoje momke. Imamo informacije da je to dobra ekipa, da u svom prvenstvu jako dobro igraju, dobro se kotiraju na tabeli, ali opet kažem, ako dobro uđemo u meč i mi pokažemo za sada ovaj deo uigravanja koji smo radili, mislim da možda možemo kvalitetno da sparingujemo. Prvu utakmicu jedinstva će igrati u subotu protiv ekipe ČSM, a u drugom meču sastaće se INE Golo i Radnik. Pobednici tih utakmica igraće finale u nedelju za plasman u Challenge Cup, a poraženi za treće mesto.